Bora Santana je upravo ušao u Belu kuću, gde su ga svi zadrugari dočekali sa velikim oduševljenjem. Bora je prilikom ulaska u kuću svakom zadrugaru pružio ruku, a njegovoj bivšoj devojci Milici Kemez, sa kojom je bio tokom zadruge, udelio je osmeh, koji nije bio prijateljski. Ja ovom prilikom hoću da kažem da ćemo da pravimo šou, nikoga neću da diram i smaram. Ja moram još jednom da se zahvalim televiziji Pink, koja mi je dala mnoge šanse, i vratio sam se ovdje jer sam se uželeo matore, rekao je Bora.